Sljedećeg vikenda 29., 30. i 31. jula u ustanovi za sport i rekreaciju Partizan organizovat će se 7. po redu dečije kulturno leto. Ove godine ga organizujemo pod sloganom Zbog nas se okreće planeta. Baš tim nazivom smo htjeli da damo dodatni značaj tome šta deca u stvari predstavljaju za ovo društvo, ne samo za našu zajednicu, već i za širu zajednicu. Pokušat ćemo kroz ta tri dana da deci priuštimo pre svega što više radosti, da budu zadovoljna, da žive neka nova iskustva, ali također ćemo i kroz sve te programe malo i edukativno uticati na decu da nešto i nauče. Prvog dana je otvaranje dečijeg kulturnog leta, otvorit će ga gospodin Zoran Semenović, predsjednik opštine, a posle samog otvaranja imamo koncert Branimira Rosića, leteće gitare i pena party. To je prilike, već nekoliko godina unazad smo odnosno pena party radili, to je dan kada deca možda i najviše uživaju i to im je onako jedan lep doživljaj. Sljedećeg dana u subotu je značajno to što će nam gosti biti deca sa Kosova i Metohije, njih 50-ak, 47 dece koji su sad trenutno u Begečkoj jami u okviru košnice prijateljstva učestvuju, tako da ćemo taj dan, mi smo se potrudili da ih dovezemo, da budu gosti našeg grada i da zajedno sa svojim drugarima iz naše opštine uživaju u programu, a sam program će biti u početku prvo jedna pozorišna predstava koju će izvesti Cvetin Aničić, a govori o Vuku Karadžiću, o pravopisu, o lepom ponašanju i o svemu ostalom, i posle toga će animatori iz kreativnog pogona da zabavljaju decu. To su već ljudi koji su dolazili nekoliko puta u naš grad, štulaši, oni što crtaju po licu, klovnovi, akrobate i slično, tako i da to je što se tiče tog drugog dana. Treći dan je rezervisan za nastup mađioničara koji će da sigurno zadivi ne samo decu nego i odrasle koji budu prisutni tamo, a posle toga kako smo čuli prva pidžama party u Srbiji na otvorenom, tako da će taj dan deca su već obaveštena da ponesu dekice, jastuke i slično, da se to biće onako zanimljivo sve osmišljeni događaj, i uz dobru muziku i uz neko posluženje će da uživaju u pidžama partiju. To je što se tiče ta tri dana dečijeg kulturnog leta, ali to nije kraj događaja i koje smo namenili deci. Naime, u okviru Šidskog kulturnog leta, koje će se ove godine održati 18., 19. i 20. augusta, znači taj zadnji dan, 20. august, subota, će biti namenjen isključivo deci, gde će nam gosti biti i Branko Kockica, i Peđolino, i cirkus animatori, i haos animatori, i ova cela ulica glavna će biti pretvorena u jedno veliko dečije igralište, na nekoliko bina će se održavati programi. Opština se potrudila i da obezbedi i besplatno posluženje za decu, kao što je sladoled, sok, limonada, kokice, krofne i slično, tako da će taj dan u stvari biti onaj neki završetak leta za naše najmlađe, pod navodnim znacima, jer već posle nedelju, dve dana se treba kretati u školu i treba se spremati za neke obaveze koje imaju ovi najmlađi u vrtić. Tako da, eto, mi smo to spojili da zajedno sa ova dva dana koja prethode, koja će biti namenjena odraslima i stanovnicima, svim stanovnicima naše opštine, da taj zadnji dan bude rezervisan za decu.